program. Doktor Nestorović je bio naš gost, evo sada portali prenose razne vesti, ali uvek je izvuku ono najzanimljivije. Evo naslov je, jesam lekovit ili ne mogu da se uzimam tri puta dnevno. Jeste da je rizično slaviti novu godinu, ali ja bih to ipak dopustio. E, to je taj optimizam, to je taj, evo, mi kad smo pročitali, smo se nasmijali ovdje. Pa ja smo, naravno. Jel, opet je vratio osmeh na lice, opet je nekako dao tu pozitivu. I negde što jeste važno što je rekao... A ne možemo čekati novu godinu ko nas sahrani, pa ko na Parastosu. Ne može, zato... Bez obzira, neka bude do šest, nek bude... Nek bude po kućama, nek bude u ilegalnosti. Kako smo slavili ilegalno one srpske nove godine? Se sjećaš kada je bilo zabranjeno? Tako je. I slavili smo poligavi. Ja sam jednom svirao, mislim da je bila 84. godina ili peta sam svirao u Aleksandrovcu i nas su došli u 12 sati popsili nas. Kompletan orkestar i svi smo bili na saslužanju. Ali smo mi to proslavili. I to su nam najslađe nove godine koje su zabranjene. Dakle, one koje su dozvoljene, to i nije nešto to nije, to je ono, skupi se u 10 sati do 10 se... U stvari, ceo dan se nešto šminkaš, sređuješ se, cirkus živi, odeš u neki hotel. Oko 10 sati krene muzika, svi sede, gledaju ko je šta obuko, žene, znaš, ono, kakve su haljine. U 12 u stanu, svi se ljubi koga znaš i koga ne znaš. U dva su pijani, ajde kući, to je cela zabava. A tu si dugo živeo u Nemačkoj i svirao si, imao si orkestar, pratio si sve naše velike zvezde i bili su to spektakularni dočeci nove godine za naše ljude koji žive tamo. Oni se veselili možda i više nego ovdje u zemlji. Pa jeste, to je zato što svi oni zanijeti svojim poslom i... Ne viđaju se često kao što se mi ovdje... I oni daju sebi oduška. Tako, i onda su ti momenti kad su svi zajedno. Da li je to nova godina, proslava po klubovima i tako dalje, to dobije jednu sasvim drugu dimenziju. U odnosu došli smo samo na zabavu, nego smo došli da se vidimo, jer smo mi ovdje, mi smo, što se kaže, naši, pa utoliko to daje drugu dimenziju. Jer oni žive ono kuća, posao, posao, kuća. Znači je to... Pa jeste, mislim, taj tempo života. Ja sam živio u Nemačkoj skoro 10-11 godina, u Švajcarskom živio 4 godine. Drugačije je taj tempo života gore, mislim, koliko god odade, mislim da je i samo da odem u Nemačku, u Švajcarsku, mora da se pomiri s time, da tu, znači, ustajanje ujutru na posao, pa onda ciš kuće oko 5-6 sati dok prođeš sve prevoze, i ti, ljudi, dosta ljudi rade 2%. A što ste se vratili? Obično ljudi kažu... Jedan od retkih ko se vrati ovdje. Odlaze i, nažalost, svedoci smo toga da... Negde u Americi nije sramota raditi u McDonald'su, ali u Srbiji je sramota raditi u McDonald'su. Dakle, da prosto, i to je tamo wow. A onda shvatamo da je ipak dom. Ne, ovde u Srbiji je sramota bilo šta raditi. To je rako važno. Kaže, aj, lako mi u Nemačkoj da radim. A u Srbiji da me vide komšije, da me vide rodbina da radim. Jeste li sve... Već će vidi jadan, on mora da radi. Jadan on. Sve se suštinski zove... Radi, zaradi, potroši i čuti. To je cela filozofija. To gore posla da bi imao neki standard. Tačno je, gore ovde neko ko radi vozi neki auto koji je možda 3-4 hiljade, tamo se vozi auto 10 hiljada. Malo je taj standard bolji, ali s druge strane ovde ima nešto što je... Što nije stvar standardna, nego je tu jedna onako jedna... opuštenija forma, više ima tu duha, više ima zabave. I u tom smislu sve sad treba staviti na vagu šta je kome bitno, u čemu ko više uživa. Da li uživa u novcu, stvaranje neke količine novca, ili uživa u životu. Mi ovdje uživamo u životu. Koliko god da je i na kraju krajeva, u zadnje vreme, popravlja se, to ne može niko da kaže da nema pomak. U zadnjih 10 godina se puno stari pomak. Ljudi žive bolje, ali prosto se čovjek navikne i teži i dalje bolje da živi. Ali kažu da naš narod je znao u najtežim situacijama i kad je najmanje imao. I to znamo, pojedinačno gledamo, i kao i studenti. Studenti najmanje imaju, ali se najbolje provode. Dakle, nije sve stvar novca i negde često damo mu preveliku težinu. Slažemo se da ljubav i sreća ne može da plati račune, ali... Neko danas možda baš sada sedi i pravi neke planove za narednu godinu. Možda pravi planove za narednih 10 godina. Zašto ne treba otići odavde? Pa ja mislim, nisam ja to da ne treba da se ode. Mnogi ljudi odu. Po meni,
Najbolje otići, ne znam, i vratiti. Otići, vidjeti, naučiti nešto. I onda vidjeti šta, gde se ti pozicioniraš. Znači, moraju da budu svesni. Dobit će nešto, ali će nešto izgubiti. Ali, Žuriko, kad se je vratio, tvoje ideje su bile Zvezde, Granda. To su čuveni talent šovi koji su u Nemačkoj, u Zapadnoj Evropi, jako popularni, ko zna koliko decenija. Očigledno da se to ovde primilo, pogotovo što je Estradi predstavlja jedna smena generacija koja je bila preko potrebna. Nisu mogli mladi ljudi da dođu do pesama, pesme su skupe. Samo one pevačice koje su imale sponzore mogli. Oni sa Grandom su mogli da naprave karijeru. To je apsolutno tačno. I sama ideja je bila to da se nekim zaista ljudima koji su talentovani, nemaju novca, pruži šanse. I to je stvarno uspelo i zbog samog koncepta da nismo delili muziku na zabavnu i narodnu, nego smo obe vrste muzike i dosta je, čak je u početku i bilo više narodne muzike, ali šta je ključ toga? Mislim, Grand je kao velika produkcija imao kapacitete da može da pruži i marketing, ono što je potrebno. Pa smo mi još u početku smo mi birali, Saša i ja, birali smo pesme, napravljeni studio, pa smo producirali. I to su te prve generacije, zaista smo bili posvećeni. I jako vrlo, jaka važna stvar da tim ljudima koji steknu jednu popularnost, obezbediš im da oni mogu i da rade. Znači, pa je onda krenuo menadžment i nastup i onda to počne samo da se, kad se pokrene taj točak, onda on posle može i sam da plovi. Evo sada, ne znam, Tanja Savić, svi neki... Milica Todorović. Milica Todorović, Rada Manojlović. I Tanja Savić, i Milica, i Slavica Ćukteraš, oni su mogli ipak da naprave možda i veće karijere, da budu sledeća stvar posle Cece, posle Karleuše. Kako se prognoziralo po njihovom glasu? Govorilo se, kad su se pojavili, evo, ono Natašu, kako su pevale, pa to je bila fantazija. E sad, tu je nešto falilo. Pa znate šta, ne možete vi živo da isprogramirate. Nismo mi, niti je naša estrada toliko isprogramirana da se to vodi računa. Vi imate, recimo, ugovore producentske, kad producentska kuća s pevačima, bukvalno ima uslov da 9 godina ne sme da ostane trudna. Ima uslov da ne sme da se slika sa momkom, da ga nigde javno eksponira. Imate milijardu uslova koji su također potrebni, van. I Grand je pao na tome što vi niste mogli da im odredite momke, nego su birale same. Ne, a očigledno da one nisu umele da izaberu i upropastile su često svoj život. Imate mnogo faktora. Ne, bolje da se napravi jedan konzilijum za te dobe. za te muževe. Casting. Tako je. Casting, nešto. Casting. I da budemo komisija. Ne, da budete da komisija. Isto, imali tu budućnosti. I onda sad imate Zvezde. Sad, evo, Tanja Savić, Ćukteraš, Milica i sad Rada Manović i sad vi birate. A čekajte, a zašto je to tako? Zašto vi niste odredili to? Pa naravno, ne možemo... Ne, ovo se mali zanimljeno šani, nego... Zanimljeno, nismo, pa ne, ja vam kažem kako je negde, ali to je... Pa ne, ali to nije kod nas. To nije kod nas, pa nemojte nas buniti, znači to nema kod nas nikakav... Ne, nego ne mogu živko da rizikuje, evo vidiš šta se desilo sad. Ali ne, ne, a onda govore da mi nemamo rodnu ravnopravnost, a tako se... Ja mislim da je to nehumano, znate, kad sve se pretvori u biznis i novac... Ne, ja da sam neka vlast, ja bi napravio komisiju za nje. Kasa za muževe estradnih pevačica. Za muževe, za... Estradnih zvezda. Ja sam teo da kažem da koliko god, nije samo stvar produkcije, koliko god da neko dobro peva, koliko god da radi, ima i taj jedan element sreće. Ima taj neki X faktor koji nikad nije predvidiv. I drugo, u samom startu mora da znate da zvezde kao što su Brenna, Ceca, Čolić, Željko Joksimović i tako dalje, se ne pojavljaju, to ne možete da napravite od svakog pevača. Prosto su to ljudi koji imaju... A očekivati da će ova generacija to postati? Koja mislite? Pa ovi koji su bili Zvezde Granda, i Milica, i Tanja, i... Pazite, oni, znate šta je karijera? Oni su imali potencijal za to. Pa vidite sad, ja... Ne, verovatno oni imaju još šansu. Ajde da kažemo da jesu, ali ja hoću da vam kažem jednu drugu stvar. Svako od njih ima određeni potencijal. On nije isti. Nevezano
nevezano kako ću pesmu da dobije. Znači, ovo je neki maksimum za Peru, za Žiku je možda ovde, ali ako vi pričate o Ceci, ovako, to je definitivno posebna stvar. Ne, mora kompletna ličnost, mora... Jest, i to mora da se neke kockice sklope, ali, bez obzira na to, Anja Savić radi aktuelna i ona ima, ona je još uvek mlada, uslovno rečeno, ona može da peva još 10-15 godina i to je... Ali evo, nije to, nema ali osjećamo pevači. Se postiđeno. Evo, nemaju. To je ta mlada generacija. Svaka od njih, ne samo da je mogla da bude nova Ceca, nego mogli su da naprave internacionalne karijere kao Dua Lipa ili Rita Ora. Recimo, njih dve su ipak porazile celokupnu srpsku estradu. Čekalo se na mene, Mariću. Na koga misliš? Pa Rita Ora ili Dua Lipa. One su svetske zvezde. Ja ću vam... Iskreno reći, ja stranu muziku jako retko slušam i nisam pripadnik nekog koji sluša trendovsku muziku. Pa ako je sad ta Rita ili ovo sad, ako je ona sad u trendu, onda moram i ja da vidim šta je u trendu. A recimo, one su rođene na Kosovu, otišle su s našim pasošima, kao deca preživale su ko zna šta i evo, napravile su svetske karijere. U prevodu nije nemoguće. Imamo li mi svetsku zvezdu? Znači, moguće je... Bio i za njih. Ali mislim, sad ja ne ulazim to. Ja mislim da je njihova popularnost ovde kod nas uslovljena upravo i ovom pričom Srbija, Kosovo i tako dalje. Čim se prvi put neko se setio da je ona, ne znam, odakle i onda posle to odrade mediji. Ne, nego mi dugo za Anu Oksu nismo ni znali da banka dok nije rekla i udala se. Ja sam znao, recimo, ali nije bila tema. Jer ona je bila talijanska pevač za San Remo i po tome smo je znali. Ja sam siguran da iza nekih svetskih imena se ne kriju pevači koji su, ako pričamo o Americi i Engleskoj, nisu izvorno ti ljudi, nego je on voda neko poreklo. Evo, čekaju svoju šansu i Betova i era naše legende. Jeste li vi naš svetski pesme kod njih? Žiko, naručite pesmu, pa vi najbolje znate koja je pesma za ovu atmosferu. Molim. Novogodišnja. Ne, ja ću prepustiti to Eri, jer on zna, on je majstor za lepo raspoloženje. I neću ja da se nešto posebno izmišljam. Ja apsolutno poverenje imam u vas. Hvala, Žiko. Hvala vam najlepše. Ne, možda... Svaku tvoju emisiju otpratim do kraja. Bravo, svaka čast. Ti to sjajno radiš. I mogu ti reći da dosta dobrih pevača prođe kroz tvoju emisiju. Ja sam... Tak i Kaća je malo pre rekla dok je tu bio Dačić, kaže... Morat ću i ja da se prijavim. Mi smo se to dogovorili, jer vi niste da još bili stigli. Betula će mi pravi neku kompoziciju, nešto mi ćemo vreme se prijaviti. A mislim da je vreme da Ivek snimi nešto i ozbiljno da krene u promociju. Čekaj, ja bi mogao, no nikad nije kasno da prođe. A kako bi to izgledalo? Mogao bi nego što ako pobedi će da kaže da je na mešta. E, i to je tačno. Onda ja ne smijem da ga primim. Ne smijem da ga primim. Ne, može zbog toga. Jer rizikujemo kredibilitet. On može da bude u revijalnom delu. Ako bi Katarina pevala, znaš, ona je još maloletna, ne može... Katarina je maloletnica i treba će tebi još 10-15 godina da dođe. Bedula, čuli ste, 10-15 godina, pa onda neka pesma. Biti još godanije. Tako je. Hvala, Žiko, najlepše. Želim vam puno uspeha, novih projekata, novih nada i sve ono što želite samom sebi, zdravlje pre svega. Hvala, ali ja ću isto da se vama zahvalim i hoću da vas pohvalim, stvarno, jer malo gledam televiziju, ali zadnje nešto vreme pratim rejtinge, naravno, pohvale za Happy televiziju zadnju godinu dana, nekako ste, i ako pričamo i o parove, i oni su se malo umirili, sve je to dobilo neku formu. Za moj ukus previše su se smirili. Jeste, Marić se uopšte ne dopada. Ja bih posvađao i haos napravio. Dobro, uvaženi, a ti si se mako od toga, što ti je ozbiljan posao da radiš. Ne, prebacio je on taj reality ovdje kod nas u jutarnji. Pa prebacili smo ovdje, ovdje svojim političarima to radimo isto. Kažu, oni su mnogo aktuelni. Žiko, hvala najlepše. Hvala i sreća na ova godina svima i koji me znaju i koji me ne znaju. Izvolite. Evo sad mali koncert Betova i Era. Može. Sad ćemo nešto... Sad je na mene red. Valjda su svi otišli. Nisu, Betula, nisu. Nikad nije kasno, samo pali majstore. Hoću prvo da pozdravim Žileta Ortaka i kolegu svaka čast za ideju i odlično, bravo, momak. Nastavi tako superiški. Pošto Era i ja ćemo da otpevamo pesmu Ide mile lajkovačkom prugrom, moram da pozdravimo neke naše drugare koji su zaslužili. To je Milovan Mešterović, moj veliki prijatelj, jedan Zoran i najboljeg trgovca koji kupuje stoku, gospodina Dragana,
koji sve plaća seljacima odjednom na vagu. A Bubonj, Bubonjuk? Neću, on je tvoj drug. Čekaj, isključimo telefon. Isključi telefon. Sad će, Željko, šta je govoriš? Isključi telefon. Neko zove, pozdrav zove. I onda ćemo da otpravamo za svi njenu pesmu, nek je nama živi, zdrav, Šimpraga i ne bojite se ništa. Živi bili. Ide mile, lajkovačko prugo, lajkovačko prugo, ide mile, ide drugom, sa još jednim drugom, ide mile. Suvo seno košeno, tenka reka groselo, a pored riba plovi, nema koj da lovi. Suvo seno košeno, tenka reka groselo, a poreci riba plovi, nema koj da lovi. Ni za majstor da napravi bure, al za majstor da osvajam cure. Ni za majstor da napravi bure, al za majstor da osvajam cure. Zanate za mnoge ja učio, ja učio, ali nisam dobro izučio, izučio. Nisam majstor da napravi bude, al sam majstor da osvajam cure. Nisam majstor da napravi bure, al sam majstor da osvajam cure. Jedan pozdrav za Sarajevo. Zvezda te ramence za Zagoru ga otjera, Zagorica vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Zagorica vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Daj mi malo vodice iz te tvoje ručice, ne da dragi mi kapi, nek ti duša iskap, Bog si noćne bjesete. Ne da dragi mi kapi, nek ti duša iskap, Bog si noćne bjesete.